Sanja!
gdje na tim trapez štiklama. Stojim ćemo ovako 2 metra, ne mogu ja to. Prečo. Strapeš. Stani tamo da pričamo. A majke mi, ne mogu, idim. Ja sam kepa, brate. Ne, ne mogu ja. Brate, jesi ti zvalio što je? Padre! Padre! Ljubite, brate. Valio kako ko ispadne po meni. Pa i ne ispadaju biti ljudi. Kao ono, pa ne ispadaju ljudi koji su... Nema, pa nema. Ma Kenas koji izjavi Ivani Šaši u poverenju. Da se nisam skuvao se ni album, kaže, ispao. Si vidio kako su ga dva honorana za bome? A mene ono govori da se gajde. On, uvek mi govori. Od svih ljudi jedini ko me se stvarno ide sam ja, jedini. Veruj! Ali više mi je to. Šta je rajp? Ona mi je odvratnija 17. A on je kvaran. Daj ti mi za salatu da mezimo. Majka, da ti jedemo salatu. Daj nam malo salate, imaš liža. To i turšiš. Daj, to je to. Zaboskamo, brate.